stoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. Tamo su kuće od čokolade, prozori su od marmelade. Tamo svako radi ono šta hoće, tamo raste svako voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu caruje drugarstvo. Pazi, pazi. Pazi, pa... Vidi, vidi. Ej! Drugarčići! Kažete vi meni šta vam pada na pamet ovako kad se zagledate u čašu? Meni pada da razbijem čašu. I meni. I meni pada na pamet da pijem neki sok. Meni pada meni na pamet da pijem neki... Meni pada Pepsi Cola. Meni pada sok od... Gde ti pada jagoda. Pepsi Cola? Dva. Na glavu? Pijem. Na pamet. Pada joj Pepsi Cola na pamet. Šta vam još pada na pamet? Meni pada da pijem... Meni sok od Coca-Cola. A ja da jedem puding od pomaranđa. Pa nisam to mislio, samo na jelo i piće. Nego, ne možete vi da mislite još nešto, da smislite nešto pametnije zašto čaša može da posluži? Za čašu se prave pogačice. Kako? Pa moja mama uzme čašu od rakije, pa okragiju, pa razvalje testo, pa se uzme sa čašom, pa pravi krugove i naprave se krugle pokačice. Idi. A zar se niko ne seća šta smo ono radili sa svećom i sa čašom? Upalili smo sveću u čaši. To. Mi čašu nismo koristili samo za piće i nismo je koristili za pogačice, nego za eksperimente, za naučne opite. Ajde, pokaži nam kako smo to radili. Pa šta ti je sa to? Pa je to gori ko lampa. A nisam na to mislio. Dobro, u redu, gori ko lampa, ali pazi o čemu se radi. Pogledaj ovamo. Vidite? Učvrstim sveću. I šta će se sada dogoditi? Kada ja sveću poklopim sa čašom, ha? Gasit će se. Ja mislim da će se ugasiti. E, dobro, da vidimo da li ste vas dvojica u pravu. Ja, pazi stvarno. Zašto se sveća ugasila? Zato što u čaši nema mesta i plamen udara u dno čaše. Zato što je čaša hladna, a plamen je vruć. Ne znam, možda ste u pravu, ali ja bih ipak više voleo da još malo o tome razmislimo. Evo, pošto svi imate čaše, onda ćemo svi da napravimo eksperiment i da promučkamo glavom. Kako nemaš čašu? Ena, tamo ima čaša viška, daj mi ovom pogledu čaša. Branko! Molim. Branko, moja nije zalepljena sveća. Ja nemam. Sad ću ja to da ti sredim. Tako, daj mi ovom sveću. Ajde sada, svi lepo polako spuštajte čašu preko sveće. Evo ga, vidi. Poklopi se svim. Tako. I op, smanjuje se plamen. Evo sad svetli jač. Wax! Ej. Ja ti se ugasila i tebi se ugasila. Ej. Da li ste možda sad zapazili zašto se sveća gasi? Branko, da ti... Zato što je nestalo vazduha. Kako je to nestalo vazduha? Sveća je izgorela sa vazduh u čaši i ugasila se. Znači, sveća ne može da gori bez vazduha. A da li mi možemo da gorimo bez vazduha? Da li možemo da živimo bez vazduha, mi, ljudi, ja? Ja mogu. Ja ne mogu. Ja ne mogu.
ljudi ne mogu da žive bez vazduha. Niko ne može da živi bez vazduha. Svi koji šetaju po zemlji, oni ne mogu ni da mrdnu bez vazduha. Šta mislite, koliko kila vazduha mi pojedemo u toku jednog dana? Vazduh nema težinu. Interesantno. Pazite ovo, vazduh nema težinu. Zabluda. Svaka stvar u ovoj prostoriji, čak i najsitnija, koja može da stane na dlan, na prst, svaka stvar ima svoju težinu. Evo, probajte. Evo, probaš sveću. Svećim. Ili ima težinu? On ima malu težinu. Probaj čašu. A, čaša već ima veću težinu. Čaša je teža od sveće. Sveća je teža od zapušača. Hajde sada vidimo koliko je vazduh težak. Zahvatite ovako vazduh. Jel ostajete težinu vazduha? Ne. Ma daj, razmislite malo, vidi. Evo, ja vidim da je ovaj zapušač teži od vazduha. Jel ostajete težinu? Ostaješ ti, probaj ovako. Šta? Ja mali sam malu težinu osjeća. Slušaj, ja vidim da ste vi malo meni zbunjeni. Mislite da vazduh nema težinu. Sad ćemo to da proverimo uz pomoć ovih balona. Naduvaj ti ovaj balon, a ti naduvaj ovaj balon. Pazi sad, eksperiment. Ne bi dao. Ajde sad, duvaj, duvaj. Vazduh i te kako ima svoju težinu? Zato što ga ima mnogo. Grad je pun vazduha, ulice su pune vazduha, cela zemlja je puna vazduha. Znaš koliko tu ima vazduha? Ceo svet je pun vazduha. Evo kad pogledaš, na primjer, gore. Šta vidiš? Nebo. A vazduha ima, koliko ima vazduha? Odavde do gore. Odavde do neba. Daj vamo taj balon. Evo ovdje imamo jednu vagu. Primitivna je do duše, ali odlična, vidite. Ova strana preteže, zato što na ovoj drugoj nema ničeg. Ali sad ćemo vagu da dovedemo u šta? U r, a. Znate kako se to zove? Ravnoteža. Evo ga vidiš. Ravnoteža. Probuši čas ovaj balon. Ajde. I vidi sad ovo, gle, op! Pretegnula je ova strana. Ajde sad recite da vazduh nema težinu. Ajde, recite, recite. Mi ne možemo. Ja ne mogu. Ne možete, zato što vazduh ima težinu. I to ogromnu. Samo mi smo se navikli na tu težinu, zato što nosimo taj teret još od rođenja. Čim se rodimo, vazduh navali na nas. Svom svojom težinom natovari nam se na leđa i mi taj teret teglimo ceo život. I to, vazduh nas ne pritiska samo od ozgo na leđa, znaš. Vazduh nas pritiska sa svih strana. Pritiska nas tu, pa onda pritiska nas i od napred, ovako nas pritiska, znaš. Pritiska nam i obraze, znaš, sa svih strana je taj pritisak i uši nam pritiska. I sve nas pritiska i taj pritisak zove se vazdušni pritisak. Ali pustimo sada tu za frekanciju da vidimo ovo. Se vratimo mi našoj čaši od koje smo i počeli. Može li čaša da se zalepi na naše lice i da stoji? Ne može. Može, ali nam treba lepak. Svašta. Pogledajte ovo. A? Ajde, nek mi neki pametnjaković objasni. Kako to ova čaša stoji na mom licu, iako ima pola kile? Imaš neki tajni lepak. Drži se zubima. Pritiska je neka nepoznata sila. Nije lepak, nisu zubi, nego je sila. Samo nije nepoznata, nego poznata. Sila vazdušnog pritiska. Pazi o čemu se radi. Rekli smo da vazduh pritiska sve sa svih strana. On pritiska čašu odavde, a pritiska je i odavde. E sad, pazi. Kad ja mojim ustima, kao usisivačem, izvučem vazduh iz čaše, onda u čaši nema ničeg. I onda vazduh koji pritiska odavde, ne pritiska odavde, nego samo odavde i gura je meni na facu. Ajde, probajte vi. Popijte prvo malo vazduh iz čaše. Ovako malo. Možeš da progutaš. Kad još više popij.
dosta je bilo, drugari, nauke. Napravit ćemo jednu malu pauzu. Ajde da vas vidim. Da mi neko kaže, da li umete da izvadite ovaj novčić ispod čaše, ali bez pomoći nekih gurača i izvlakača, nego da se ne dodirne ni šibica, ni čaša, ni novčić, a onda izađe, ha? Mogu ja. Ajde te vidim. Ja ću duvati. Slabo je to, nemaš duve. Ko će proba još? Dula, aj ti. Stoj, ne vredi. U razeru. Rekli smo, ničim ne smije se dira. Beži, Dula, ja ću. E, baš da te vidim. Ajde. Slabo je to, pa ne može magnet da pomera novčiće zato što nisu od gvožđa. Vidi kako se to radi. Beži ovako, beži. Pazi o čemu se radi. Nije nikakva nauka, samo lepo vaspitanje. Moraš da zovneš dinar da dođe. Kažeš mu, dođi mamo, u razred, dođi. Dođi kada ti kažem, ali nemoj ovako da ga zoveš, nego ga zoveš ovako. Evo vidi. Dođi. Dođi. Kuc. Možeš da kažeš kuc, a može i mac. Pa bez magnata. Eto, vidiš. Evo, probajte sami, a možete da pogledate i sa lupom, pa da otkrijete kako to radi. Bila mala škola za male mađoličare, mali trik, mala razonoda, mala šala, a sada velika škola za velike naučnike. Pazi, gledaj, pazi. Karton, čaša, pap. Kada pustimo ovaj karton, da li će on da padne dole? Hoće. Ops. Tačno. A pa i sad ovo. Ovo je voda. Ona pruža na čašu. Sada kada pustim ovaj karton, da li će da padne? Važće. Da li će da padne? Važće. Da li će da padne? Važće. Trararira. Izvolite, probajte sami. Ovamo čaše. Daj čašicu, mačak. Treba da se ostavi tako oko dva prsta bez vode. Dajte čaše ovamo. Podigni malo gore, ne mogu da spustim. E tako. Ops, dobar, to je to. Uzmite kartončiće. Ops. Dobar, dajte vi ovamo. Ajde, ruku gore. Pokreći, ops. Drži dole ruku. Drži dole ruku. E sad, pusti dole ruku. Pusti. A? Šta kažete, a?
Ajde, neka mi sada neki, nek mi sad neki naučnik objasni zašto ova voda i ovaj karton neće da padnu dole, ha? Zapuštio si čašu kartonom i voda neće da iscuri. A ne, ja sam i praznu čašu zapušio, pa ništa. Sipao si neki lepak u vodu. Nisam časna reč. Voda neće da sluša. Pa nisam ja njoj ni rekao da iscuri. Ja mislim da vazduh pritiska karton i ne da vodi da iscuri. Tačno, u pitanju je vazdušni pritisak. Vazdušni pritisak koji pritiska sa svih strana ne da kartonu da padne. Jer ovaj pritisak što pritiska odozgo, on ne može da prođe kroz čašu, jer čaša je stakla tvrda, jel da? Nego zaobiđe i pritiska karton sa donje strane. A ovo malo vazduha što ima unutra, nema dovoljno snage da pritisne i da pobedi sav ovaj ogromni vazduh što je tu sa spoljne strane. Još kad voda krene ovako malo naniže, unutra se vazduh razredi, napravi se ne baš vakum, ali vakumčić, i to radi kao neki usis na gornju stranu. I jel vama to jasno? Nije! E, ne znam, ni meni nije jasno kako da vam objasnim. Znate šta, evo vam jedan mali domaći zadatak. Lepo kad dođete kući, kartončić, sek-sek, napunite čašu i pokažite eksperiment mami i tati. Nek oni razmisle i neka vam oni objasne kako to funkcioniše. Si? Si! Branko, kako je to beli vazduh? Ne znam, na šta misliš? Na maglu. Da li ta magla pritiska? Pritiska? Nego šta, nego da pritiska? Magla je isto vazduh, samo vazduh pun vode. Voda uđe u vazduh... Čekaj. E, znate li uopšte kako nastaje magla? Ja ne znam pojmo! Pa vidim ja da ću morati da vam pokažem kako nastaje ta magla. Opet ćemo da napravimo eksperiment uz pomoć naše čaše. U pitanju je ona ista čaša za eksperimente, ali ovoga puta puna tople, vruće, vrele vode. Dole vruće, gore ladno, led. E sad, da led bude još hladniji, sipat ćemo na njega so. Tako, vidiš. I sada počinje eksperiment pravljenja magle. Slamčica, u nju duvam. Trebalo bi da para krene iz čaše u vis, i tu ispod ove tepsice, gde je zbog leda vazduh hladniji, da se napravi ono što si ti rekao, beli vazduh. Sad ćemo da napravimo prljavu maglu, duvaj ti. Vidiš, kada krenu automobili da duvaju izduvne gasove i kada krene da se pravi magla, onda nastane ono od čega ne može da se diše. Smog. Zagađen vazduh koji pritisne grad sa svih strana. Kako da pobegnemo od tog smoga da nam ne ulazi u pluća? Kad je napolju siva magla. Smog. Jeste, taj smog. Onda je najbolje iz kuće uopšte ne izlaziti. Bez neke veće potrebe. Osim ako imaš specijalnu gas masku, ono, onda može. A kako da dođemo do vrtića kad je smog? Pa sad ako je napolju smoga, a baš moraš da dođeš do vrtića, onda ne znam šta da radite. Imate vi neki predlog? Nemam. Šal, staviš ovako oko glave 17 puta i onda ti to bude kao gas maska. Kao filter i dišeš samo kroz šal i ne trčiš, da ne bi morao jako da dižeš i onda polako stigneš do vrtića. Branko, ti si mađioničar, umeš iz čaše da napraviš smog. Reč mađioničar neću da čujem. Nisam ja mađioničar, ja sam naučnik. A naša čaša je naša mala laboratorija.
Uz pomoć ove naše male laboratorije možemo svašta. Možemo, na primjer, da slomimo slamku, a da je i ne dodirnemo, a? Verujete li vi u to, a? Ne verujem. Ti ne verujete? Ne verujem. Daj slamku. Evo, slamčica je cela, a sada kvrc, slomljena. Ops, cela. Evo, može i plava, evo vidi, plava može se slomi. Slomljena. Cela. Trn. Evo, sve ću da ih slomim sada. Krc. Cele. Pam. Slomljene. Evo, pogledajte kroz lupu ako ne verujete. Mađioničar. Kad kažem da nisam mađioničar, onda nisam, nisam i nisam. I nisam. E, jesi. E, nisam. Jesi. Nisam. Jesi. Nisam. Jesi. Dobro, ajde, nisam. Jesi. Dobro, jesam, jesam. Evo, sad ćemo da napravimo još jedan pravi mađioničarsko-naučnički eksperiment u vezi čaše. Hajde sad ovo. Mađioničarikus... Hokus, pokus, pojavikus. A, hopala, capara. Hoćete vi i za vas jedan pojavikus, ha? Hoće. Ajde, ovamo čaše. U red. Lepo da mi se postoje čašice. Moje ova. A, što kažete? Fantastično! Odlično! Samo da vidimo šta ćemo sad. Hoćemo li na slamku ili na neslamku? Ja ću na neslamku! Dobro, drugari, mađioničari i naučničari, hokus pokus navalikus. Izvolite. To je moja čaša! Evo ti.